Željko Benjamin Montijas, glava, a ne rep. Dani suda, dani strašni, zapečaćeni u knjizi života. Upišite ime moje pod svetlošću grešnih lovorika i kruna, što su opasane po žutelim stranicama mog galuta, mog životnog progonstva. Upišite me u godinu novu koja dolazi u godinu izazova, da mi bude bez nepromišljenih poteza i uvreda, da venama mojim zlo nikada ne poteče i ne zaluta. Želim da budem glava, a ne rep. Kolibi mira sigurnost i zaštita, tvrdi bedem i crep. Želim da budem potlačenim bistra lekovita voda, što gasi pohlepi žeć, svedok zvuka šofara i tvrda onojska gleć. Sam sam. Ko će meni da zaželi dobru godinu novu našim pozdravom? Šana Tova. Šana Tova. U ovom bespuću gospodara okova, vladara zemaljskih, vladara skitnica i lopova. Na svečanoj prazničnoj trpeži umačem jabuku crvenu u šećer sitni, da u godini novoj dani moji budu mili i srećni i slovima kvadratnim biblijskim u knjigu života zapisani. Pod jastukom nalaze mrvice nesreća i stavljam ih u džep, istresam ih u česmi i ponavljam nadu i veru u obred de predaka naših. Dašlih, dašlih. Milostivi Bože, podari mi sve dobro u godini novoj. Ne daj da nikad budem zao i loš, ljubomoran čovek i svirep. Učini me hrabrim i jakim kao što je lav, da moji mili i ja budemo zdravi, da nemoćnim dajemo cedaku, da mi bude pun groša bravo novčanik i da u godini novoj budem glava, a ne rep.